U ovom trenutku imamo projektnu dokumentaciju. Ono što je problem je naravno novac. Samo 70 miliona je potrebno za izgradnju kanalizacije u selu Izvor za mrežu. Ono što smo čekali je da ljudi sa građevinskog fakulteta iz Niša reše problem prečišćavanja tih voda ili odvođenja u gradski kolektor. Najverovatnije ćemo se odlučiti za ulivanje u gradsku mrežu, ali to iziskuje i dodatne radove u samom gradu. Znači, moramo da rasteretimo kanalizaciju u gradu da bi ona prihvatila ove vode. Pokušat ćemo da nađemo izvor finansiranja, da li će to biti kombinacija vodovod, lokalna samouprava ili fondovi iz prekogranične saradnje. Znači, jednostavno ćemo pokušati u narednih par meseci da nađemo finansijska sredstva, jer, kao što sam rekao, poprilično velika sredstva su u pitanju. Ali svakako nismo odustali od izgradnje kanalizacije, govorimo za sela Izvor i Berilovac, ali govorimo i za ostala sela na kraju toga.